Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu, izdanje za 20. jun. Do 19 sati informisat ćemo vas o svim aktualnim i važnim temama u Pirotu i okrugu. Gošća televizije Pirot bila je ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović. Ministarstvo koje vodi pominjeno je često u medijima u kontekstu izgradnje mini hidroelektrana. Čućete šta je ona odgovorila na izrečene pritužbe. Svjetski dan izbjeglica obilažava se danas. Srbija se još uvijek bori sa problemima, možemo slobodno reći, svojih izbjeglica. Ljudi koji su zbog ratnih dešavanja 90. godina u Jugoslaviji morali da napuste svoje domove, ali se sa druge strane i suočava sa novim migrantskim talasom. Čućete ko može da konkuriše za pomoć komesarijata za izbjeglice i migracije i koji su uslovi javnog poziva. Osmaci su danas završili polaganje male mature, čućete kako je proteklo polaganje u Pirotu, a govorit ćemo i o priznanju koje je Vojska Srbije, odnosno zahvalnici koje je dodeljena Muzeju Ponišavlja, ali i o izložbi koja je danas otvorena u galeriji muzeja. Gosti Hronike su Predrag Stanković Mrnjak i Mirko Stanković. Razgovaramo o priznanjima, medaljama, nagradama koje su im dodeljene na nedavno održanom međunarodnom festivalu u Nišu. Ostanite sa nama. Počinjemo pregledom Vesti dana. Ministarstvo građevinarstva nije krivo za izdate dozvole za gradnju mini hidroelektrana u Parku prirode, kaže ministarka Mihajlović. Obeležava se Svetski dan izbeglica. Izložba Kej nekad i sad u galeriji Muzeja Ponišavlja. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je poslednje koje daje dozvole za izgradnju mini hidroelektrana, jer pre toga investitori moraju da obezbede dozvole između ostalog i od Ministarstva zaštite životne sredine, kaže za televiziju Pirot potpredsjednica vlade i ministarka Zorana Mihajlović. Zbog toga, prema njenim rečima, ovo ministarstvo nije krivo za dosad izdate dozvole u Parku prirode Stara planina. Ukoliko država ne želi da nastavi sa izgradnjom ovih objekata, onda mora da se menja zakon. A pre toga usledi i javna rasprava, kaže Mihajlovićeva. Znate kad izdaje ministarstvo građevine dozvolu? Poslednje. Dakle, kada sva ministarstva u vladi, sve agencije, institucije, kada u stvari investitor prikupi sve što mu je potrebno da bi izgradio negde malu hidroelektranu. Nevezano sad uopšte da li u parku prirode ili na nekom drugom mestu. To znači najmanje 10-15 dokumenata je potrebno. Tek kad sve to imate, onda dođete na kraju Ministarstva građevine, koje kada vidi da imate sve od papira što zakon kaže da morate da imate, ministarstvo, iako je to u skladu sa zakonom, ministarstvo tek onda i za građevinsku dozvolu. Znači, mi smo poslednji. Pre nas dozvole daje upravo Zavod za zaštitu prirode, koji se nalazi u sklopu ministarstva za zaštitu životne sredine. E sad, ja mogu da razumem, naravno, da imamo ljude koji su za, koji su protiv, koji imaju milion razloga za i milion razloga protiv, ali dok je na snazi određeni zakon, onda svi mi moramo da sprovodimo zakon. Nemam ništa protiv da Ministarstvo za životnu sredinu prosto pokrene inicijativu i da menja zakone, to mora da uđe u javnu raspravu, moramo svi o tome da razgovaramo. Tako da, mislim da to je prosto odgovor, ja sam reagovala na to, zaista mislim da verovatno kolega Prila nije bio potpuno upoznat. Da, mi smo izdali, ali tek nakon što je Ministarstvo životne sredine i da te predmetne čak mini hidroelektrane o kojima je konkretno reč, da ne govorimo o drugim, te kada su oni izdali svoje saglasnosti. A što to praktično znači, čisto da kažemo ljudima, da li će se graditi te mini hidrocentrale ili ne? S obzirom da i sama Evropa forsira, čini mi se, obnovljive vidove energije. Kažem, svi na svetu forsiraju obnovljive izvore energije i ja se uvek slažem da sve što se radi mora da se radi pre svega u skladu sa zakonom i u skladu sa poštovanjem svih principa koji su i principi održivog razvoja i prirode. Sve treba da se uradi. Ali, znači, ako imamo jedan zakon i ako smo tih 4-5 zakona iz životne sredine konkretno doneli, onda ako smatramo
jer ako postoje bilo kakve inicijative koje imaju za sebe argumente i tako dalje, ako smatramo zaista da to ne treba, zato postoje javne rasprave. Zato nijedan zakon ne treba da se donosi bez javne rasprave. Hoćemo da menjamo zakon, u redu, ministarstvo će dati predlog, ljudi će davati svoje mišljenja, u javnoj raspravi ćemo se dalje dogovarati. Prema tome, to je odgovor generalno. A o tome da li će neka mini hidroelektrana da se radi, ako ima sva dokumenta koja treba da ima, znate, ne možete vi investitora u tom smislu sprečiti. Kao što ne može ni ministar da kaže ja kočim zakon. Niko ne sme da koči zakon. Uh-huh. Dakle, ni ministar, ni ne ministar. Dakle, zakon se sprovodi. Ako ga nećemo, onda mora da se sedne da se vidi šta tu treba uraditi. Kompletan intervju sa ministarkom Zoranom Mihajlović je na našem programu u petak u redovnom terminu emisije Oni kažu. Kao što znate, autor i voditelj je Vladimir Veljković. A građani koji se protive izgradnji mini hidroelektrana organizuju skup na kome će se govoriti o organizovanom suprotstavljanju planovima gradnje malih hidroelektrana na područjima Parka prirode Stara planina i specijalnom rezervatu prirode Jerma. Skup je zakazan za subotu u 11 sati na Kaleo. Danas obeležava Svetski dan izbeglica. Iz Komesarijata za izbeglice i migracije Srbije podsjećaju da je tokom ratnih dešavanja na prostorima bivše SFRJ 90. godina u Srbiju došlo oko 618.000 ljudi. Komesarijat za izbeglice i migracije Srbije saopštio je da se u statusu izbeglice još nalazi 27.802 osobe. U 18 prihvatnih centara i centrima za azil u Srbiji je trenutno smešteno oko 3.000 migranata, a četvrtinu tog broja čine deca, navodi se u saopštenju. Na teritoriji Pirotskog okruga nalaze se tri prihvatna centra. U prihvatnom centru u Pirotu na 4. kilometru smešteno je 84 migranta, u Divljani u Beloj Palanci 19, a u prihvatnom centru u Dimitrovgradu smešteno je 26 migranata. Iz Komesarijata za izbjeglice i migracije još je saopšteno da je od 2008. do 2017. godine iz budžetskih sredstava Srbije omogućeno da se u 175 lokalnih samouprava, uključujući i opštine na Kosovu i Metohiji, stambeno zbrine više od 6.000, a ekonomski osnaži više od 5.000 porodica izbjeglica i interno raseljenih. Komesarijat je nedavno objavio i javni poziv za izbor korisnika pomoći za rešavanje stambenih potreba izbjeglica. Javni poziv odnosi se na pomoć kroz kupovinu seoskih kuća i dodelu pomoći u vidu nabavke građevinskog materijala. Dodeljuje se maksimalno 9.500 evra za kupovinu kuće i 1.500 evra za nabavku materijala u dinarskoj protivrednosti. Pomoć može biti dodeljena izbeglicama koje su usled događaja iz perioda od 1991. do 1995. godine stekle status izbeglica u Srbiji, bez obzira na njihov status u vreme rešavanja stambene potrebe. Bitno je da ispune dva uslova. Da su smeštene eventualno u kolektivnom centru ili u nekom drugom vidu kolektivnog smeštaja, ili da su to izbjeglice u privatnom smeštaju i da su ugroženi u tom smeštaju. Znači da oni nemaju trajno rešeno svoje stambeno pitanje. Seoska kuća za koju će se podneti prijava za dodelu pomoći, važno je reći da ne mora da se nalazi na teritoriji naše jedinice lokalne samouprave, odnosno ne mora da bude na teritoriji grada Pirota, jer već može da se nalazi u bilo kojoj jedinici lokalne samouprave na teritoriji Republike Srbije. Potencijalni korisnik može dodatno da učestvuje i sopstvenim sredstvima u kupoprodajnoj ceni seoske kuće, ali ne u iznosu većem od 50% od cifre koje smo rekli, to je 9.500 evra. Uslov je i da podnosilac prijave nema prihode kojima bi mogao da reši stambeno pitanje, da nije korisnik nekog drugog programa stambenog zbrinjavanja Srbije i da seoska kuća za koju se podnosi zahtev ispunjava osnovne uslove za život i stanovanje i da je upisana u katastar nepokretnosti. Potrebno je da eventualno podnosilac prijave ima izbjeglički status i da ima podnet zahtev za prijem u državljanstvo Republike Srbije. To je jedan uslov. Ako to nije uslov, ako to nije situacija, onda da mu je prestao status izbjeglice jer je stekao državljanstvo Republike Srbije. Znači, mogu da konkurišu i sa ovakvim i sa ovakvim statusom. Dalje, da imaju prijavljeno boravište ili prebivalište na teritoriji našeg grada, odnosno na teritoriji grada Pirota. Treći uslov je da nemaju u svojini neku nepokretnost u državi porekla, znači u Hrvatskoj ili u Bosni i Hercegovini ili u Republici Srbiji, znači da nemaju nepokretnost kojom bi mogli da reše svoje stambene potrebe, znači prodajom ili na neki drugi način. Četvrti uslov je da ne mogu, ako imaju nepokretnost, na primjer u državi porekla,
da ne mogu da koriste nepokretnost, da ne mogu da je prodaju, da ne mogu, znači, da ostvare prihode kojima bi rešili svoj stambeni problem. Rok za podnošenje prijave je 23. jul. Dokumentacija će se ovde formirati, ali će se zatvorena koverta sa dokumentacijom slati direktno na adresu Komesarijata za izbjeglice i migracije u Beogradu, gde postoji komisija koja će pregledavati podnotu dokumentaciju, bodovati i odlučivati o tome ko je ispunio uslova, ko nije, ko će dobiti sredstva za kupovinu kuće. Obrazac prijave i druga potrebna dokumentacija mogu se dobiti u gradskoj upravi Pirot kod poverenika za izbjeglice i migracije u kancelariji broj 3 na prvom spratu. Iz MUP obaveštavaju građane da će sutra od 11 sati uništavati neeksplodirana ubojna sredstva na lokaciji Petlovo bojište u opštini Babušnica. Carinici su juče u saradnji sa policijom na gradini zaplenili zlatnu polugu vrednu više od 2 miliona dinara i oko 15.000 evra, saopštila je uprava carina. Carinici su pronašli 25.000 evra, a putniku je vraćeno 10.000 evra, odnosno maksimalni iznos novca koji može biti prenet preko državne granice bez prijavljivanja. U saopštenju se navodi da je zlatna poluga koju je putnik pokušao da prekrijumčari teška pola kilograma, a reč je o takozvanom investicionom zlatu, odnosno čistom zlatu u polugama koje se ne oporezuje prilikom uvoza i prometa, pa se zato smatra neprikosnovenom investicionom kategorijom, budući da čuva kupovnu moć novca. S obzirom na to da vrednost pronađenog zlata premašuje trećinu vrednosti automobila, pored deviza i poluge, zadržan je i automobil do okončanja prekršajnog postupka. Infosesija o programu EU-PRO za dodelu bespovratne pomoći preduzetnicima, mikro i malim preduzećima biće održana sutra od 10 sati u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Bespovratna sredstva u iznosu od 50.000 evra namenjena su za nabavku opreme i uvođenje usluga za izvozno orijentisana ili brzorastuća preduzeća, navodi se u pozivu. Pravo učešće imaju preduzetničke radnje, mikro i mala preduzeća registrovana između 2003. i 2017. godine, čija je pretežna delatnost proizvodnja ili pružanje IT usluga. Među 99 opština i gradova uključenih u ovaj program su i Pirot, Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad. Učenici osmog razreda danas mogu da predahnu dok čekaju rezultate male mature. Polaganje male mature završeno je danas polaganjem kombinovanog testa. Za mnoge ovaj test predstavljao najveći problem zato što sadrži pitanja iz pet predmeta biologije, istorije, geografije, fizike i hemije. Preliminarni rezultati biće objavljeni u pet. Prilikom izrade i rada po učionicama nije bilo nikakvih izgreda, tako da je sve proteklo po ustaljenoj proceduri i očekujemo da i neće biti, s obzirom da supervizori nisu prijavljivali neke ekstremne ispade, primedbe, sugestije od strane roditelja, tako da se nadamo da će tako ostati i na kraju celokupnog sumiranja održanog završnog ispita. Preliminarni rezultati završnog ispita na nivou škole saopštavati u petak 22. od 8 sati ujutru. Nakon isticanja preliminarnih rezultata učenici i njihovi roditelji imaju pravo žalbe. To sam vam rekla da postoji žalbe prvostepene u školi, postoji i žalba drugostepena na nivou okružne komisije koja će biti u gimnaziji, a školske u školi. I nakon obavljene te procedure žalbi i prigovora, ako ih bude bilo, objavljivanje konačnih rezultata završnog ispita biće u četvrtak 28. juna od 8 sati ujutru. Vojska Srbije dodelila je zahvalnicu Muzeju Ponišavlja za podršku prilikom formiranja i izgradnje Muzeja kopnene vojske u Nišu. Na svečanosti dodele zahvalnica koju je organizovala Kopnena vojska Srbije, general potpukovnik Milosav Simović uručuje zahvalnice najzaslužnijim građanima kao i predstavnicima institucija koji su pomogli pri formiranju ovog muzeja. Zvanično otvaranje muzeja za javnost očekuje se u septembru. Nenadano je došla ta zahvalnica i to priznanje od Vojske Srbije, s obzirom da smo tu saradnju ostvarili pre nekih više od godinu dana na poziv generala potpukovnika Milosava Simovića.
muzej je dobio jedno priznanje, to je zahvalnicu zbog pomoći, tačnije zbog pomoći pri formiranju zbirke i formiranju Muzeja kopnene vojske Srbije u Nišu. Pomogli smo tako što smo dali određene podatke za neke naše Piroćance koji su učestvovali u ratovima koji su se dešavali od srpsko-turskih do NATO agresije, tako da je na ovaj način smo i mi učestvovali u popunjavanju imena, tačnije u popunjavanju te spomen sobe koja je jedna od najvažnijih ovako u tom muzeju. U galeriji Muzeja Ponišavlja danas je otvorena izložba pod nazivom Kej nekad i sad. Izloženo je više od 70 fotografija i dokumenata. Ova svedočanstva čuvaju se u Muzeju Ponišavlja i u Istorijskom arhivu u Pirotu. U sklopu obeležavanja jubileja 95 godina od početka uređenja Keja na Nišavi u Muzeju Ponišavlja danas je otvorena izložba fotografija pod nazivom Kej nekad i sad. Izložba je plod saradnje zaposlenih u Istorijskom arhivu Pirot i Muzeju Ponišavlja. Interesantno je da ova ideja ne potiče od ustanova kulture, već od samih građana Pirota. Ja mislim da maltene nema Piroćanca koji nema neki lep doživljaj vezan za Kej. Da smo mi u suštini Piroćanci vezani za Kej možda najviše kao simbol grada nego za nešto drugo. Posle toga je formiran organizacioni odbor od strane grada Pirota, bile su dosta aktivnosti, bit će ih još, a evo ova izložba je plod zajedničkog rada kustosa Muzeja Ponišavlja i zaposlenih u arhivu Pirot. I mislim da je to lepa retrospektiva, da se vidi i kroz ove fotografije koliko se Kej radio, gradio i izgradio i da se naravno naprave neke nove ideje za nove mogućnosti koje se otvaraju za nastavak izgradnje Keja. Šta bih još da kažem? Kao što znate, ovaj jubilej organizuje lokalna samouprava u saradnji sa svim ustanovama kulture i javnim preduzećima i želela bih da naglasim da zaista veoma smo lepo sarađivali na svim ovim projektima. Očekuje nas još nekoliko do kraja kalendarske godine, ali se ponosim time kako smo se dogovarali, sarađivali i eto, nadam se, ne da nenametljiv, ali lep i svečan način obeležili i dalje obeležavamo ovaj jubilej. Na otvaranju izložbe fotografija Kej nekad i sad, svoja sećanja o Keju govorila je Olgica Petković. Poeziju o omiljenom šetalištu svih Piroćanaca recitove Vladimir Mančić, a emitovanje i film o Keju u produkciji Kuće Astra, čiji autor novinarka televizije Pirot Vanja Jocić. Izložbu fotografije Kej nekad i sad svi zainteresovani mogu da pogledaju u maloj galeriji Muzeja Ponišavlja u narednih 20 dana. U sklopu obeležavanja jubileja do kraja godine biće izvedeno još nekoliko akcija. Ski klub Midžor 29. juna organizuje šetnju Kejom. U avgustu je tradicija nacionalni rafting na Nišavi, u oktobru jesenji kros, a u novembru će se saditi lipe na potezu od železničkog mosta do kupališta. Na Međunarodnom gastronomskom festivalu u Nišu predstavnici Pirota osvojili su priznanja i medalje. Među njima su i moji današnji gosti, Predrag Stanković Mrnjak i Mirko Stanković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našli. Malo čas smo pričali o nagradama, priznanjima koje ste osvojili. Ja ne znam da li možemo da prebrojimo sve ono što ste osvojili na ovom festivalu. Ali još uvijek se ne damo, trudimo se da budemo ono cool u svemu. Tako da ovo je bilo jedno divno takmičenje koje je organizovao naš predsjednik Zoran Mirašević. Bilo je negde oko 26 država. 860 takmičara smo bili ukupno na tom
takmičenju. Da kažemo da je ovo peti internacionalni gastroturistički festival, da je održan od 15. do 17. juna u Nišu. Organizator je Udruženje ugostiteljsko-turističkih poslenika. Manifestaciju su podržali i grad Pirot i Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Kao što ste rekli, među takmičarima su bili i kuvari iz regiona, ali i iz dalekih zemalja. Da. Dakle, mnogo takmičara, mnogo takmičara, da. Preko 860 takmičara je bilo, da. Vreme nam je bilo užasno, znači malo sunca, pa onda kiša, pa nas pokvasi, pa se sušimo onako na promaji, tako da i pored kiše, toliko je bilo mnogo posetioca, nišli su, bili ovako, preplavili su onaj plato gde smo se mi takmičili, imali smo dobru površinu tamo u Svetosavskoj školi, u dvorištu i Svetosavskom parku. Ja sam bio ispod nekog velikog šatora, tako da moji rekviziti to nisu bili tako izloženi, ali dok smo sve to montirali, 10 puta smo pokisli. Mirko, koje ste sve priznanja i medalje osvojili? Ja sam osvojio zlatnu medalju u spremanju jela sa roštilja. I kako je to bilo iskustvo za tebe? Pa, iskustvo neverovatno, kad mogao se takmičiti među toliko ljudi i srednjoškolaca. 7 medalja, čini mi se, u kojim sve kategorijama? Da, kategorija, znači spremanja jela na vatri, spremanja jela od roštilja, znači nacionalna kuhinja, slane i slatke pite, riblja čorba, riblji paprikaš, znači sve je moglo svako da pokaže ono što najbolje zna. Znači moglo je da se radi sve šta kod je koktel, moderna kuhinja i tako da. Moderna i tradicionalna kuhinja. Da li je ostalo nešto medalja iza druge takmičare ili ste vi sve pogubili? Mi smo pokupili, kao imam, 7 medalja, a u tome smo dobili od Izraela dve lente, to je za njihovih 50 godina rada, znači dobili smo kao nagradu od samog Izraelca koji je šef u Izraelu, šef kulinarstva koji je priznat u svetu, tako da mogu da se pohvalim eto tim medaljama, u stvari lentama koje smo dobili od njega. Ja sada mogu da pokažem našim gledalcima kako izgleda vaša postavka. Ne znam da li u režiji imamo ovakvu fotografiju koju možemo da vam pokažemo, a vi ćete mi reći šta sve ovde možemo da vidimo. Ovde možete da vidite ne samo pored takmičenja, znači tu je cela postavka, jedna kuća pozorišna, znači kad gledate vidite da je to stvarnost, ali nije stvarnost, tu je i kamin i trpeza velika sa 13 onih tronoški, tu je i umivoni, klavor, fenjer, prozori sa zavesama, sa krnišlama, sa podloškama za cveće i sve ono iz starinskog doba. Znači tu imate i onaj tučnjak za papriku, onda za bučku za mleko, šta ja znam, testi i to, a pored toga što se nismo stigli da slikamo, imamo dvorište koje je tako malo poogromno, tu se nalazi bunar koji baš imitira pravi bunar, onaj. Tu je bunar, tu je pušnica, tu je kazan, tu je znači roštilj, tu nam je par tih onih bala sena. Pa vama nije jednostavno da se spakujete? Pa dva kombija su puna bila. Dva kombija su puna bila i nas trojica smo to montirali 6 sati. Mnogo posla. Mnogo posla, mnogo posla. Dok smo montirali, kiša nas je upala 10 puta. Mirko, kako reaguju posetioci kada priđu ovakvom vašem štandu i ovakvoj postavci? Pa reaguju oduševljenjem, jer nemaju to svaki dan da vide. Šta ih najviše oduševi? Pa i postavka i hrana. Šta im se najviše dopada kada dođu i probaju, šta najviše se odlučuju da degustiraju? Pa jela sa roštilja. To je ono u čemu si ti vešt. Da, tako je. Koja je ta oblast pored ovih jela sa roštilja u kojoj si dobar? Pa u spremanju jela nacionalne kuhinje. A ti si i učenik ekonomske škole, planiraš da nastaviš očevim stopama? Da, planiram da nastavim očevim stopama. Dakle, svako vaše učešće na nekom festivalu je, kao što ste malo čas rekli, jedna mini predstava zato što se toliko pripremate, a onda nije ni čudo zato što osvojite ovoliko nagrada. Nama je najdraže kad svi ovi učesnici koji su bili tamo da nam priđu, da nam čestitaju, da se pozdrave s nama, da se slikaju, da se izljubimo, da stvarno od srca su prihvatili ono što smo mi pobedili. Vidite, moja postavka tu na ovoj trpezi ima preko 50 raznih đakonija, znači tu je
paprika punjena sa mesom, sa sojom, sa pirincem, sa pasuljem, sa praznim lukom. Tu je isto i sarma od vinovog lista, sarma od kupusovog lista, jedno 7-8 vrste gulaša, znači postnog, masnog, od divljači, od svinjetine, od teletine, pasulj na više načina, pirinac na više načina, juvka, pilena juvka, dakle, znači sve ono što možemo da pripremimo, jeste da nas sve to košta, ali ipak imamo to zadovoljstvo kad to ljudi priđu, kad se oduševe, kad vide šta sve može da se pripremi. Znači Grand Prix je otišao u prave ruke. Baš tako. E sada, vi se ovako predstavljate u inostranstvu i u Srbiji, a 28. juna predstavit ćete to i Piroćancima na trgu. Planirate jednu takvu akciju? Pa planiram, eto 28. pošto je to Vidovdan, tu se deca raspuštaju, znači to će biti jedan praznik za sve nas, ovdje na trgu, u centru, ispred Doma kulture i turističke organizacije, uz pomoć turističke organizacije i slobodne zone, da ovo sve što sam do sad predstavljao tamo po svetu, da pokažemo ovdje našim Piroćancima. Jer malo je ovo vremena mi što pričamo tu par minuta i što pokažemo dve, tri slike. Tako da pozivam sve Piroćance, znači 28. na Vidovdan, kad nemaju druge obaveze, kad se ne radi po kući u polji na njivi, da dođu, bit će to sve džaba, da se proba, znači roštilj, kuvaću tu par vrste gulaša, znači pokazat ću im neke recepte da mogu uz malo para da ugoste svoje goste koji su došli iznenada, financije nema, tako da mogu da vide, bit će tu par kazana i za gulaš, i za pasulj, i za još neke džakonije koje ćemo da pripremamo tamo, pozvati školu, pomoć, pošto je on konobar, prva godina, da njihov razrednja ko će dođe sa decom onako obučenim u uniforme konobarske, da posluže, da se malo i deca opuste, da budu malo slobodnija, kako bih kasnije mogao od njih da izvučem još nekog i od onih mladih kuvara koji će poći sa mnom na ta dalja takmičenja. Jer nam prestoješ mnogo, mnogo, mnogo broj na ta takmičenja. Ja sam sve, znači, u godinama, tako da će jednog dana da mi omrzne, da kažem ne mogu više da... Ali ima ko da nasledi. Baš sam htjela da pitam, Mirko, koja će tvoja uloga biti na ovoj akciji u centru? Šta ćeš ti tu raditi? Pa, kao prvo pomoći ću da se montira opet ova scena. Pa pomagat ću u pripremanju hrane. I zajedno sa drugarima posluživat ćeš, jel tako? Tako. Jel se interesuju danas mladi za ovakve poslove? Pa i ne baš, ne baš. Ali ti planiraš da nastaviš? Ne, treba ih zagulicati, treba im pokazati. Najbolji je princip očiglednosti. Znači, najbolje se uči kad neko nešto vidi, jel tako? Naravno. I onda kod njemu raste ta želja, što on može, ja ne mogu, e onda ću ja i tako da... Zato ja hoću kažem da privučem da, jer Pirot imamo mi kvalitetno meso, imamo kvalitetnu vodu, imamo kvalitetnu stoku, kvalitetnu hranu. I, znači, nema nigde bolje groštilja nego u Pirotu. Evo, Leskovčani su pekli tamo pljeskavicu od 65 kg, međutim, znate, kad stavite parče roštilja, parče mesa na roštilju, da se osjeti miris. Tamo se nije osjećao miris. Da, to da ne bude da pričamo da je samo naše dobro, ali zaista je ono što mi pravimo i ti naši kulinarski specijaliteti zaista jesu posebni. Tako da mi je veoma drago što ćete vi to predstaviti i Piroćancima i naravno još jednom poziv svima da dođu 28. Naravno, mi ćemo ih obavestiti ranije kako će to sve biti organizovano. Biće sve džaba, znači mogu da probaju, da vide, da kako se radi, kako se sprema, da nešto ukradu od zanata ako ništa drugo, znači da steknu jednu želju da se i oni jave, da i oni pođu sa mnom na nekom takmičenju, ne mora po inostranstvu, ali imamo stalno Duš Srbije, non stop, nema 15-20 dana da neko ne zove u nekom gradu, da se vrši neko takmičenje, da ne možemo da odemo ili ovdje, ili Bugarska nam je tu na par kilometara tamo, isto kod njih, i tako da možemo da organizujemo, da se Pirot pročuje po tom roštilju. Dakle, zašto ne bi u Pirot imali više tih manifestacija? I uvijek sam govorio, mada su me uvijek pobijali Leskovacima. Ma Leskovac ima za sebe, dajte mi za nas. Da bi falilo svakog mjeseca da jednu ulicu zatvorimo ovdje i da se pojavimo 7-8 tih ugostitelja kafane, znači gdje ćemo izložiti roštilj. Svi smo u Pirotu dobri, nema loših roštilja u Pirotu. Znači, da zamiriše grad, da se osjeti svežina mesa, da se osjeti ono što narod voli. Eto, zanimljive ideje, sada imamo i udruženje ugostitelja, tako da možda se rodi jedna ovakva inicijativa i realizuje. Trebalo bi tako, kao što smo imali ono
prvu godinu jagnjadu na Keju, posle su to prihvatili ovi iz Krupca, međutim vidim da nisu uspeli u tome, znači da li slaba podrška, organizacija, a i najgore to je što kažem kod nas sve su organizacije oni koji nisu u tom domenu. Ja vam čestitam novim nagradama i priznanjima i nadam se da ćemo još govoriti o priznanjima koje nam donosite iz inostranstva, koje naravno osvete i u Srbiji. I opet da napravimo ovdje neko takmičenje u Pirotu. Ja kažem, ja ne moram da izađem na takmičenje, ja sam položio za međunarodnog sudiju, bit ću sudija, sudit ću i pomagat ću im šta treba da otklone da bi dobili zlatnu, srebarnu, bronzanu medalju, ili tako? Eto, možda uskoro izveštavamo i sa jednog ovakvog događaja u Pirotu. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti danas. Hvala i vama. Živ program, dešavaju se zanimljive situacije, imamo još nekoliko najava do kraja emisije. Godišnji revilni koncert kulturno-umetničkog društva Dukat biće održan sutra u sali Doma kulture. Članovi ovog kulturno-umetničkog društva izvešće igre iz nekoliko krajeva Srbije. Nastupit će i vokalni solisti Jelena Kostić, Nađa Stanković i Marko Cenić. Koncert počinje u 18.30. Cena karte je 200 dinara. Centar za podršku lokalnoj zajednici MOME nastavlja u subotu sa realizacijom projekta Prolećna škola prijateljstva. Druga inkluzivna radionica pod nazivom Drugarstvo u svim bojama biće organizovana uz podršku sociologa Dragane Đorđević. Deca će pisati poruke prijateljstva i crtati crteže. Poruke i crteži biće zavezani za helijumske balone i potom će biti pušteni iz dvorišta osnovne škole Sveti Sava. Učesnici će se nakon toga igrati sa posebno dresiranim psima za igru sa decom. Radionica počinje u 11 sati u prostorijama osnovne škole Sveti Sava. Ovaj projekat deo je lokalnog plana Akcije za decu grada Pirota. Ekološko-rekreativni turistički centar Banjica u Beloj Palanci otvoren je za posetioce svakog dana od 10 do 20 sati. Kupališna sezona je počela krajem prošle nedelje. Od početka godine radilo se na uređenju ovog centra. O aktivnostima koje će biti realizovane tokom leta za televiziju Pirot govorio je Siniša Rančić, vršilac dužnosti direktora centra Banjica. Uređenje sportskog centra Banjica počelo je pre nekoliko meseci kada je zasađeno više od 150 sadnica drveća, ofarban i potpuno sređen dečiji mobilijer, zamenjene pločice bazena i postavljene behaton ploče. Za posetioce je postavljen televizor kako bi tokom trajanja svetskog prvenstva u fudbalu posetioci mogli da prate utakmice. Tako da je već u martu mesecu zasađeno više od 150 sadnica drveća i ukrasnog šiblja, čime ovaj prostor dodatno plemenjen i učinjen mnogo prijatnijim za boravak. Takođe u martu mesecu i u aprilu rađeno je na sanaciji behaton ploča na otvorenom bazenu, kao i na zameni oštećenih pločica u toku zime. Takođe smo na ekološko-rekreativnom centru Banjica popravili dečje mobilijare, zatim smo ofarbali dodatno mostove na ovom prostoru, klupe smo sredili, popravljen je veliki tobogan. Kažem, sve je učinjeno u službi naših građana, da se oni ovde osjećaju što prijatnije, bezbednije i da provode ovde ne samo letnje dane, već u toku cele godine. Bazen poseti veliki broj Belopalančana, ali i gostiju koji letnje mesece provode u Beloj Palanci. Za decu do 7 godina ulaz na bazen je besplatan uz punoletnog pratioca. Deca od 7 do 15 godina ulaz plaćaju 100 dinara, dok kupači stariji od 15 godina ulaz na bazen plaćaju 150 dinara. Iznajmljivanje ležaljki je 100 dinara, uz koju se dobija gratis suncobran. Kažem, cene se nisu menjale, to je ona najniža moguća, da kažem, ekonomska cena kojom pokrivamo samo one najosnovnije troškove i, kažem, sve učinjeno u službi naših građana. Mnogo je, kažem, još jednom uloženo u ovom prostoru da se sve, pre svega naši građani ovde lepo osjećaju. Pazio sam i sviđa mi se. Voda je topla i super. Koliko vremena ti provodiš na bazenu? Pa, skoro ceo dan. Dopada mi se pošto je topla voda i ima puno dece. Jer ima još nekih aktivnosti, neka škola plivanja, jesi zainteresovan za još neke sadržaje? Pa jesam. Pa za odbojku i tako dalje. Kvalitet vode jednom nedeljno proverava Zavod za javno zdravlje Pirot. Bazen u Beloj Palanci otvoren je svakog dana od 10 do 20 sati.
Tokom prošle kupališne sezone, za dva meseca rada, bazen je posetilo preko 8500 ljudi. Splačionice, toaleti, tuševi i mini bar sastavni su deo bazena. Kupanje na bazenu je potpuno bezbedno s obzirom da su sprovedene sve adekvatne mere kako bi plivači bili bezbedni u bazenu, a tokom celog dana spasioci će nadgledati kupače i brinuti o njihovoj bezbednosti. U Beloj Palanci se nadaju da će i ove godine biti posetilaca na kompleksu Ekološko-sportsko-turističkog centra Banjica. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Vi naravno ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.